Spremamo šampinjone. Prvo što nam treba je da izinstamo luk, pa ćemo dodati na to pečurke, pa ćemo onda dalje. Posolimo po biber. U pečurke dodajemo jednu kašiku hlebnih mrvica. Sad dodajemo jedno 250 ml pavlake i to umešamo u pečurke. I na kraju pospemo seckanim peršom. Pečurke možete poslužiti uz neko meso, ali možete i kao prilog pirinču.